prvo, onda mi ja kažem, pošto imate 55 tataka, razumete koje morate zadovoljite, raznih oblasti, preko, imate po ponudi za sve, to imate milion stvari, to imate profesionalce, imate trgovce koji hoće samo da budu djeti. Ja sve što god mogu da vas uputim, uputit ću vas i samo slovo da zovite, rekom ja ću vidjeti na činici. Ovo gledajte, jedan prav stavit, bilo što uradite, ne idite što više i dobrih i loših primjera, pa onda da vidite da li ćete potrošiti 10.000 evra više i nakon da ćete u investiciju shvatiti da ne ulaziš u nešto, ono se zglavo. Ja ne prodajem ništa, ja ostaje opreme, ali zglavno sve ide u sve. Ja da sam rekao, rekao možete, rekao sam rekao.